Dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega hvala vam na veličanstvenom dočeku, hvala vam što ste se u ovolikom broju okupili. Došao sam u nekoliko rečenica da vam se obratimo, da vam kažemo šta mislimo da je potrebno da uradimo u narednom periodu, zato što sam siguran da vi mnogo bolje nego bilo ko od nas političara osjećate i koliko je težak život i šta je sve potrebno da menjamo da bismo obezbedili drugačiju i bolju budućnost za našu decu. E sad, šta je ono šta mi mislimo da uradimo? Mi mislimo da je najveći problem danas u Srbiji nezaposlenost. Mislimo da je najveći problem loš životni standard ljudi, nerazvijena ekonomija. Šta moramo da uradimo? Oni su zaista pljačkali u prethodnom periodu. Nama je prvi uslov borba protiv korupcije. Zato smo podneli prekjuče predlog zakona o javnim nabavkama. Tim predlogom zakona uštedali bismo negde oko 1,81% bruto društvenog proizvoda, dakle negde oko 500 miliona evra. 500 miliona evra nije novac koji će spasiti ovu zemlju, ali 500 miliona evra nije mali novac da ga uložimo u proizvodnju, poljoprivrednu, prerađivačku industriju, da zaposlimo ljude, da to što gajite ovde dečicu i što sam srećan što ima ovoliko mnogo dece koja se slažu između sebe, da znate da ćete moći sutra kad ga odškolujete negde i da ga zaposlite, da neće da džabalebari na ulici. A mi više nemamo fabrike, mi čačkalice ljudi više ne proizvodimo. Sve su zatvorili, zato moramo da ulažemo u proizvodnju i neće se to odmah videti. Nećete odmah živeti mnogo bolje i nećete živeti kao bubreg u loju. Ali ćete živeti bolje i vidjet ćete iz dana u dan da nešto pomeramo i da nešto pokrećemo. To je naša ideja. Nisu samo maline. Naš je problem, nemam ja problem s tim, odgovorit ću ti na svako pitanje, a sljedeći put me pozovi na tvoj miting, ja ću da dođem, veruj mi. Nikakav problem s tim nemam. Dakle, što se tiče poljoprivrede, oni su nas temeljno i namerno uništavali. Danas su najbogatiji Srbi Đilas, Dušan Petrović i Šutanovac. Oni imaju najviše para. Od čega? Od čega ako nije od pljačke? Samo od pljačke. Ni od čega drugog. Mi planiramo, dragi prijatelji, da napravimo nešto što se zove Kancelarija za brzi odgovor. Ako neko hoće na Ledinama da napravi na svom imanju nešto, da ne idete po 100 dozvola, da morate da znate sekretara, sekretarice, sekretaricu i ne znam koga već od predsjednika opštine do 50 kancelarija. Imate jedno mesto na koje odnesete, kažete želimo ovo i u roku od mjesec dana morate da dobijete odgovor. Mnogo je to važnije nego što vam izgleda na prvi pogled, zato ću probati to da vam objasnim šta će to da olakša i vama, svim običnim ljudima, a posebno ljudima koji imaju nešto novca, koji bi da ulože neki novac da investiraju u zemlju. On će za mjesec dana znati i tim novcem baš na takav način da raspolaže. Ako ga ne dobije, mi ćemo da ustanovimo. Ako ima neki problem s dozvolama, i ako vidimo da iz 10 takvih papira uvek na istom mestu nam postoji problem, u istom sekretarijatu, u istom ministarstvu, u istoj kancelariji, vidjet ćemo da je tu crna rupa, vidjet ćemo da je to mesto gde oni traže reket, gde traže mito. Sklonit ćemo te ljude, promeniti ljude u toj kancelariji na tom mestu i moći ćete da nastavite da to normalno funkcioniše. Time ćemo da ubrzamo izdavanje svih mogućih dozvola, ubrzamo rad svih mogućih opštinskih, gradskih i republičkih službi, a istovremeno ćemo time da zaštitimo ljude od korupcije. Ako mislite da će neko da me uveri da su najveći kriminalci u državi lekari sa 200 evra koji uzmu, a ne smeju da uzmu i nikada neće smeti da uzmu za bilo kakvu operaciju, da su oni veći kriminalci od ovih koji danas vladaju, ja u to neću da poverujem i nikada me u tu priču neće uveriti. Ja ću vas podsjetiti da smo pre godinu i po dana imali izbore u Zemunu na kojima smo pobedili, vanredne, lokalne, i tada sam otišao u jedino selo, nije jedino, i Busije su i Grmovac, ali najveće selo u zemunskoj opštini Ugrinovci, nije Batajnica više selo, pravi grad, tako da ne mogu tako da je vodim i računam. I rekao sam, dobit ćete dom kulture, ljudi, oni su rekli, ma lažete, to je izborna kampanja, to kao i svi političari pričate, kad prođe kampanja nećete se ni setiti. Evo, mi ćemo za 5 ili 6 dana da otvorimo taj dom kulture u Ugrinovcima. Vama ovde na Ledinama neću da kažem
da ćemo sve probleme da vam rešimo. I neće biti lako da vam rešimo sve probleme. Znamo koliko muka ima od kanalizacija do neasfaltiranih ulica do svega drugog. Ali vam kažem, i za vodu, neki imaju manje prečnike, manji ficevi pa imaju problema sa pritiskom, neki jedva da imaju, neki i nemaju. Ali vam garantujem jednu stvar, neću vam reći za koliko tačno vremena, ali vam garantujemo da ćemo u celom mandatu da vam rešimo pitanje i vode i kanalizacije. To vam garantujem. Ne kažem vam da će biti u prvoj godini mandata, ali u toku jednog mandata vam garantujem da ćemo da rešimo. A vi političare morate za reč da držite. Jer, znate, čovek u fudbalu navija za jedan klub ceo život, za Zvezdu ili Partizan. A ovo drugo, jest ja za Zvezdu, Toma za Partizan, šta da radimo, tako smo se. Ali, dragi prijatelji, politika i izbori služe tome da biste menjali ljude, da sami možete da kažete evo, ovi su ovakvi, ovi su bili onakvi, ovi su bili dobri, ovi su bili loši. Jer samo ako budete kažnjavali one koji su loše vladali, ovi sledeći će morati da vode računa o tome kako će prema vama da se ophode i šta će morati da urade za vas. I ako se budu nagrađivali oni koji su najgori, onda smo svi u problemu. I ja vas molim za jednu stvar, kad budete donosili odluku za koga da glasate, molim vas samo da tu odluku donesete na sledeći način. Naravno, ja bih volio da glasate za nas, ali bit će vaša odluka. Ali najpravilnije ćete odluku uvek doneti ako to uradite na sledeći način. Razmislite ko bi mogao vašoj deci i vašim roditeljima da garantuje sigurnu budućnost. Koga biste smeli, da li biste smeli svoje dete da ostavite da vam ga pričuva neko od tih ljudi za koje glasate? Ako biste smeli, za te glasajte. Ako ne, onda nađite nekog drugog. I tako sam potpuno uveren da ćete na najbolji mogući način doneti odluku kome svoje poverenje da date. I na kraju, nas koji smo za promene mnogo je više od onih koji su za ovo isto i za status quo. Ja vas samo molim, dragi prijatelji, da ne mislite jedan glas ne menja ništa. Jedan glas menja sve. Vaš glas odlučuje o svemu. Vi se pitate. Zato vas molim da kad dođu bilo kakvi izbori, a viđat ćemo se i kad budu došli izbori i obilazit ćemo vas i razgovarati sa vama i pokazivati naše programe i sve drugo. Ali vas samo molim, poštovani prijatelji, da tada pokažemo tu vrstu odgovornosti i ozbiljnosti, da pošaljemo u istoriju one koji su nam uništili živote, da pružimo priliku nekim drugim ljudima, a onda da prema tim drugim ljudima imamo manje strpljenja i manje trpeljivosti nego što smo imali prema ovima. I da ih brže teramo da više rade i da ozbiljnije i odgovornije rade. Jer ako to ne uspemo, rezultata neće biti. Da ne biste rekli došli, otišli pa pobegli. Ja sam spreman, poštovani prijatelji, i na vaša pitanja da odgovaram, a vama i vašim porodicama želim sve najbolje i nadam se da ćemo se u zdravlju i veselju ponovo videti. Živeli i hvala vam. I da niste zaštićena zona aerodroma Beograd, nisu legalizovali nikome ništa u Beogradu. 480.000 objekata ima koji treba da se legalizuju. Grad Beograd i oni su valjda hteli da kažu sad ćemo da centralizuju sve, mnogo smo pametni u odnosu na sve druge, uzet ćemo to opštinama, nećemo njima da damo pa ćemo to da završavamo. I naravno nisu nikada završili. Nisu uradili 1000 legalizacija, 1000 predmeta od 480.000. Izračunajte, to je 0,2%. Ništa nisu uradili. Ali o čemu se, šta je naš plan inače da sad čujete za legalizaciju, molim vas, samo malo strpljenja pa ću na još jedno pitanje i rastajemo se, ne brinite, neću dugo. Dakle, šta je naš plan? Danas i one cene koje nekada nisu izgledale velike, nisu izgledale tako visoke, danas su visoke. Ljudi to danas ne mogu da plate. Mi bismo te cene snizili ne samo zbog vas, naših građana, već i zbog nas.
Zbog čega? Pa zato što bismo uspeli da naplatimo, jer svaki čovjek želi da legalizuje svoj objekat po najnižoj mogućoj ceni, ali će on neku crkavicu i da uplati. A u masi, u igri velikih brojeva od te crkavice mi ćemo dobiti novac i za kanalizaciju i za popravljanje vodovodnih cevi i za asfaltiranje ulica. Time ćemo da podižemo i proizvodnju, jer ćemo da angažujemo naše građevinske preduzimače. Time ćemo i da zaposlimo nove ljude. Uopšte ne razumem zašto to nisu radili. A ako mislite da sad konkretno odgovorim baš za Ledine i zaštićenu aerodromsku zonu, ako vi mislite da ikada neko misli da treba da ruši naselje zato što je neko napisao da je zaštićena zona ovakva ili onakva, ja mislim da nema tog čoveka kome bi takva glupost pala na pamet. Mi imamo ljudi na republičkom nivou, nećete verovati, 130 direkcija, zavoda, agencija i saveta. I od toga imamo 3 agencije i saveta za borbu protiv korupcije. Šta će nam 3 kad je dovoljna jedna da ne bude pod kontrolom režima, a ne sve 3 koje su pod kontrolom režima. Dakle, potpuno neverovatne stvari u našoj zemlji, samo da bi se partijski kadrovi zaposlili i ama baš ništa više. I mislim da je to stvar koju ćemo u svakom slučaju u narednom periodu morati da menjamo. Osnovna škola, kažu besplatno školstvo. Srednja škola, viša škola, 50.000 ukupno. Odakle? A ništa nam, gospođo, nije besplatno i ono što nam kažu da su džabe udžbenici mora da se vrati, a onda ćemo da ih platimo jer su ih kupili na kredit, verovali ili ne. Pa će nama to da uzmu, pa će sve s kamatom da nam uzmu. Već ih plaćamo, 3-7. Baš tako. Ja mislim, zašto mislim da je to najveći bezobrazluk? Malo pre sam govorio na jednom mestu, reč je o taksama za isticanje firmi. I u redu je da postoji ta taksa. A mambre, napravite da bude minimalna. Napravite da bude minimalna, da podstičete reklamu ljudi. Da ljudi mogu da istaknu na 50 mesta da svoj proizvod reklamiraju. Da mogu da rade. Da mogu da zarade. Da mogu da žive od toga. Pa zato što nije tvoj cilj da uništiš onoga koji radi. Nego je tvoj cilj da taj dobro radi, da zaposli još jednog komšiju. Da zaposli još 2 ljudi. Ne razumemo im taj princip. Mi bismo išli i na jednostavnije poreske, uopšte na jednostavniji poreski sistem. I danas ne znamo u strukturi poreza, pojma nemamo šta se plaća i kako se plaća. Jednostavniji poreski sistem, smanjiti poreske osnove. Zašto? Pa tad ćemo imati mnogo manje toga u sivoj zoni, više će ljudi da plaća u igri velikih brojeva, u masi sredstava dobit ćemo više, a uvešćemo sve u legalne tokove. Ne razumem ih, zato što se plaše, jer sve vreme im je voda do nosa i sve vreme jedva dišu. I samo diži akcizu, diži poreze, diži firmarine, diži sve što stigneš, što je sumanuto i samo vodi daljem uništavanju posla i daljem otpuštanju radnika i sve manjem broju zaposlenih. Ali vam garantujem sledeću stvar. Sledeća stvar, svako ko je kriminalnim putem učestvovao u privatizaciji, došao do određenog novca, obogatio se na grbači naroda, odgovarat će pred licem pravde. Sve što budemo mogli da naplatimo, vratit ćemo građanima i državi. Da vam ja garantujem da će to biti sve ono što su uradili. Znate li, gospođo, od 2001. 72 milijarde evra je proćerdano. Sa 72 milijarde evra ova zemlja bi bila jedna od najbogatijih u Evropskoj uniji. A na Dedinju bi mogli da nađu bespravne gradnje, ali ne traže je tamo, pošto to tamo završavaju za velike pare. Ali ovde će da gone ljude koji prodaju cveće na ulici, koji prodaju bilo što drugo. Neće biti lako da se sve promeni, neće nikada teći med i mleko, ali ćemo morati da počnemo da stvari menjamo i da polako, ali sigurno živimo bolje. Hvala vam najlepše, dragi prijatelji, vama i vašem porodicama.